Čestitamo svim pobednicima za Drugovizije. Naravno, svi su to zasluženo usvojili, ove nagrade koje su dobili itd. itd. Da li će to sada uzburkati i neke odnose u zadruzi, vidjet ćemo, jer znate da obično posle za Drugovizije oni tamo istripuju, aha, ovo je dobio SMS, da, aha, ovo je dobio on će osvojiti. Pa da, sad se bliži se kraj, možda će ovo ima najveću podršku, pa da, sad je to, znaš, da li zbog Miljane, da li zbog Mišela, ko tu, kako, šta, bla, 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 nebitno. Uglavnom, mi ćemo slušati ovih dana i neke njihove pesme sa Drugovizije, čisto da ih ispoštujemo. Izvedbe danas ćete već vrlo brzo, uskoro, čuti. Pobjednika, to jest pobjednike, jer su bili u grupi stručnog žirija. Stručnog žirija, tako je, ako ne znate ko su, sad i sad niste uhvatili, čućete vrlo brzo. 0677-300-300, imamo nekoga na vezi, nazive. Dobro vam večer. Dobro večer. Dobro večer, ko je? Sa kim imamo čast? Ovdje Mila telefona. Slabo smo čuli, mi? Mila. Mila? Da, da. Zdravo Mila, kraljice, kako si? Pa evo, odmaramo malo i tako. Tako i treba, Mila. Malo sam uzbuđena, ne znam što da kažem. Uzbuđena si, Mila. Uzbuđena. Pa da, nisam. Ajde, Mila, nije ti se Cristiano Ronaldo javio na telefon, samo nas dvojica ne zjeba. Dobro, bio bi ja uzbuđen da pričam s hobitima, ono, odlado si sve dijelove, sve, i sad imaš priliku da pričam sa hobitima, kako gledaj je pa... ove male ljude, na TV-u su još manji. Da, to stvarno postoji. Mali ljudi na TV-u. Kapiram te skroz. A evo Mila, da opustimo atmosferu za koji highlight glasaš. Halo. Nemoj nas slušati preko TV-a, molim te, smanji zvuk na svom TV-u skroz, slušaj nas u slušalicu. A reci mi, koji ti se highlight najviše svidio? Ja mislim, Maja i Janjuš. Maja i Janjuš. Jel ti se inače sviđa taj njihov odnos, kako oni funkcionišu i cvjetuju, što bi se rekli? Ne sviđa mi se, ali meni je Maja malo više žao što Maja nema puno pažnje od Janjuša. Jeste, pa ona zato i divlja što je on ne poklanja puno pažnje. To. Možeš misliti, znači on je dozvolio sebi da sedi tamo i da je ne poklanja pažnju, sram ga bilo. On čovjek dopustio je sebi da razmišlja kako mu žena, razumeš, šalje neka pisma tamo, advokate i ovo, kapiraš? Pa nije samo okej, ali on je to doveo do toga, on je kriv. Da. On je kriv za to, koliko je Maja kriva, toliko je on kriv. Jeste, Milo, pravo si. Ali on je više on kriv. A reci ti nama, ko je tebi Mila, ko će pobediti ove godine? Ne znamo, favorit je Miljana. Miljana? Miljana? Da. Koliko si srećna od 0 do 200 zbog ovoga što je ona nastupala s Mišelom? Pa, koliko, pa... Vidi se da je drago da je, znači... Ona polako je loša, ona ima dobru dušu, to se vidi. Znači, možda je neko negotivi, ali... Vidi se da ima dobru dušu, nije pokvarena. Da. I ume da se i nasmeje i da, znači... Ja, od kad je počela ova sezona, ono je meni gotivna. Dok se ja i suprugu raspravljamo u tome. Da. E, moja Mila, dobro Mila. Šta da ti kažemo? A da ti već nismo rekli. Tako je. Imaš ti nešto nama da kažeš, šta si ti primijetila da ti je onako najinteresantnije tokom svih ovih 9, eto sad će već i 10 mjeseci za drugi? Pa šta me malo nervira. Samo malo, Mila, a? Pa, kad mu čujem glas, onda me iznervira. Meni je sad kuća mu za drugu, to isto da vam kažem. San? I slala se i Željku, i slala se ove, pošto rekli da pošeljem i ženog. Me i ništa od toga. A odakle si, Mila? A iz Železnika. Znika? Da, da, Železnika. Pa možda da vidiš jedino da te preporuči Bora Santana ili Matora, oni su tamo uticajni dosta. Da, da, vidjela sam ja jednom Boru prošle godine, toliko se bio ugojio, samo je prošlo onako, u redu. Da. Da. Dobro, Mila, pa mi ništa vidi, ajde, kako se zove, ti nam se javljaj ovdje do kraja sezone
I možda će biti nekih, možda, razumeš? Možda opet neki casting organizujemo. Da, čuda se događaju. Eto, Miljana ti je čist primjer. Ona je davno, davno želela Mišela i imala neke, ono, te, kako se kažu, aspiracije ka njemu. I evo viš, danas, juče je pevala s njim na bilo. Pa ja nemam Mišela. Pa nađi svog Mišela u ovom koordinatnom sistemu konfuzije, mila kraljica. Ima dosta pjevača, samo treba nekom dokričiš kuću i kjera. E, to, to. Jednostavno. Treba neko preporuči. Dobro, mila, pa evo, možda, kažem ti, znači, čućemo se ovo ono, pa možda svašta bude. Hvala ti, divna si. Hvala. Bo, čućemo se posle i to, ostani, javi se, učestvuj u kvizu. Sve kako god želiš, itd. Ide to. Dobro, pogledali smo četvrti pregled dana, ali tako, evo, 10 je sati. Želimo dobro večer svima vama koji ste uz emisiju. Pitan za druga, jedan lagani ponedeljak, rekapitulacija vikenda. Gledamo šta se to dešavalo. Čestitali smo Noletu, Jokiću, Ceci koja danas slavi rođendan, Indiri Radić, Boj Đorđu. Slovačkoj, svima. Šta hoćeš, da, Slovačkoj, bravo, Poljskoj, znači šta ovo ono. Tu smo. Tu smo, bre, brate, u svim dešavanjima. Pa da čestitamo i pobjednicima stručnog žirija još jedno. Yes. Da, Nadici i Lepo Mići, možda je trenutak i pravi da poslušam. Ali, tema im je bila kao pesma koja opisuje tvoj boravak. Džaba zlato i dukati plaču nekad i bogati. Je li zaplakao nekad Lepi Mići? Pa jedino dok je plivao u bazenu pa se nije vidio. Da. Ali on, iako je zaplakao, to je zaplakao ono u decembru kad je plivao pa se stresao od hladnoći. Nije on, je čvrst. Čvrst. Ajmo pogledati ajde, njihov nastup sada za drugu izi. Odrasli smo u istom sokaku, krao sam ti poljubce u mraku. Nestala je davno ljubav naša, ti si sada žena bogataša. Nestala je davno ljubav naša, si sada žena bogataša. Džaba zlato i dukati plaću nekad i bogati dijamanti, cvetne bašte, ženo duše siromašne. Džaba zlato i dukati plaću nekad i bogati dijamanti, cvetne bašte, ženo duše siromašne. Ajmo dicena. Godine te sakrile od mene, spomene. Hoće živiš, nedavno sam saznao, svega imaš, a srce ti prazno. Hoće živiš, nedavno sam saznao, svega imaš. Ajmo sad svi da čuje, svi zajedno, ajmo, svi! Džabe zlato i dukati, plaću nekad i bogati. Dijamanti, cvetne bašte, ženo duše siromašne. Džabe zlato i dukati, plaću nekad i bogati. Dijamanti, cvetne bašte, ženo duše siromašne. Mogu ti reći
ali sada iskreno, znači, moram da priznam, Nadica je ovdje iskidala. Da, stvarno. Nadica, brate, vidi. Dobro, mislim, to ne treba dovoljiti u pitanje. Vidi. Znači, sad vidim na koga je možda... Razumiš? Da. Biće manje, da? Bukvalno, osjećam se kao da sam ja poprimio malo... Nebitno. Da ne lupo. Pa da, u dobrom... Svaka čast pobednicima, Lepi Čomi, zapevo. Vidim da je ove godine totalno izbacio. Znaš, prošle godine imao, mi se smijali, ono... Kad god on krene da peva, ono... Da. Znaš, kad ono krene nešto kao... Džaba, zlato, i Dukati, plaču. A to ti tako, dobro, to dosta pjevača ima taj pik. Jer sad može da se desi, već je, znaš, godina prođe, ono, znaš, sad već, ako to uradi, može da izbaci vilicu tamo, pa mora ko pisaću mašinu da je. Da. Ti, brat. Pravo si. Šalim se, Lepi Čomi je doktor, jedan veliki, ja njega mnogo gotivim i volim, mi se ovdje sprdamo, ali on veliki car. Idemo na naredni pregled vikenda, ne mrdite nigde, svi vi koji planirate da učestvujete u kvizu, a znam da vas ima, 0677 300 300 i gledajte pažljivo što se dešava. Ide gas.